Hello, dobar dan, dobrodošli na moj YouTube kanal. Nalazite se na YouTube kanalu Goca Tržan, to sam ja. Ako ste ovde, onda ste ovde s razlogom, vjerojatno imate interesovanja možda za make-up. Današnja tema ovog vloga je make-up. Pričali smo, odnosno ja sam pričala o preparatima iz drogerije, šta biste mogli da kupite, što je vrlo povoljno i može svaka žena sebi da priušti. Ovaj look kako da postignete, kako da zalepite parcijalne veštačke trepavice i do kraja vloga nadam se da ćete uživati. Vidimo se na kraju. Dobrodošli u moj novi YouTube vlog. Tema ovog vloga, kao što vidite, je šminkanje. Čime vidite u ovom prostoru, znate da ćemo se šminkamo. Ajde da ne dužim mnogo, ono što ste mnogi zamerili i mnogi ste poželeli jeste da vam predložim neke dobre drogerijske proizvode koje biste mogli kupiti u svojim drogerijama u blizini. Tako da će ovaj vlog delimično biti posvećen i ovim drogerijskim proizvodima. Međutim, ono što nikad ne kupujem u drogeriji, to su proizvodi koji idu direktno na kožu. Ja ću danas da vam pokažem nekoliko koji su fenomenalni. Onako, poskupi su, što jest, ali vam ih toplo preporučujem jer mislim da na kozmetici koja ide direktno na kožu, koja vam hrani kožu, ne sme da se štedi. Prvo da stavimo ovo da mi ne smeta kosa. E, može. Dakle, jedan od proizvoda koje toplo preporučujem je Milk. Izgleda ovako. Stavlja se na podočnike i ja ga držim u frižideru. I u principu fantastično vam ohladi ovaj deo i malo ga zategne. Ja sam ga već nanela pa neću ponovo. A ispod toga sam stavila Kiehl's serum za ispod očiju. Toplo vam preporučujem, ovu kozmetiku skupa je kao otrov, moram da vam kažem, ali se isplati svaki dinar, zato što ovo, i odmah da se razumemo, u mojim vlogovima nema plaćenih reklama. Ja ću vam otvoreno reći šta sam preplatila i šta mislim da ne vredi taj novac, bez obzira na to da li me proizvođač voli, ne voli, da li će da se ljuti, to me ne zanima. Moj posao je ovde da vam budem iskrena i da vam dam iskrene recenzije onoga što sam probala. Fenomenalna hidro plumping krema, isto Kiehl's, ne znam da li se vidi, vidi se, ovako izgleda. Fantastičan je ovaj serum za kožu, toplo vam ga preporučujem, naročito ako imate kožu koju treba anti-aging. Znači, direktno na kožu uvek stavljajte skupe i kvalitetne kreme koje su vam potrebne. Pre neki dan sam bila kod kozmetičara na higijenskom tretmanu, tako da imam malo tu nekih tačkica koje bih htela da pokrijem make-upom i pokazat ću vam kako je to najbolje da uradim. E, dobro. Kada ste se dobro namackali, naravno za gospođe i gospodu koji imaju suvu kožu, toplo vam preporučujem da stavite neku tešku hidrantnu kremu, zato što naročito na zimskom vremenu vam puca koža. Tražili ste da vam preporučim puder koji možete kupiti u drogeriji. Ovo je Catrice HD Liquid Coverage, izgleda ovako. Košta je, mislim, oko 800 dinara. Pravo da vam kažem, nikad u životu ga ne bih kupila, jer mislim da nešto košta 800 dinara, a pakuje se u ovolikoj mililitraži, kapirala sam da sigurno ne može biti kvalitetno. Međutim, ove su mi puder preporučile šminkirke koje rade na filmovima i serijama i ovaj puder može da se ne setuje. Šta to znači? Ovaj tečni puder može da stoji na koži dugo, celog dana i da stvori jedan lagani film koji se na koži, jednu finu laganu teksturu koja se čak ni na HD kamerama ne vidi i izgleda kao prirodan ten. Zato što, ne znam da li znate, da kada se rade filmovi i serije, jako je važno da ten koji stavljate ne izgleda kao na Instagramu, da nema senčenja, nema hajlajtera, naročito kad se radi epoha, odnosno kostimirani filmovi i serije. I njima je jako važno da to kada je u krupnom kadru umetnik, da to stvarno izgleda kao prirodan ten, znači da se ne vidi da su našminkani. I onda su meni šminkerke predložile ovo i rekli su mi da sve naše glumice su kupile ovaj puder, da im izuzetno prija i ja ću upravo da vam kažem da ga
koristim danas, da vam pokažem kako izgleda na koži. Ovo je nijansa 030, piše sand beige. Ovo je, znači, pošto sam ja, kao što vidite, svetla, već je nestalo svo moje crnjenje, jel? Tako da ću prvo da ga stavim. Drogerijski proizvod takođe je i ovaj beauty blender. Proizvodi ga Aura, izgleda ovako. Znači, ovo je samo u drugoj boji, ali možete ga kupiti na Aurinim štandovima. Izgleda ovako, izuzetno je povoljan i fantastičan zato što ima debele krajeve, to je znači ono za veliko pokrivanje. Ima ovaj špicić koji vam služi za uglove, senčenje i tako dalje. I ima ovaj ravni deo koji možete da utapkavate, da blendujete i tako dalje i tako dalje. Ajde da počnemo, znači Catrice tečni puder. Kao što vidite, tanak sloj je nanesen. Uvek izbegavajte obrve, znači oko obrva stavljajte ten, da ne biste morali mnogo da intervenišete sa olovkom za obrve. Videli ste da sam imala ovde neke ožiljčiće ovde. Ovaj puder je izuzetno tanak, izuzetno tanak, izuzetno tanku. Tanak sloj, ali vrlo lepo pokriva. Kao što vidite, ovde ne moram čak ni da stavljam korektor. Tako da sam vrlo zadovoljna. Pritom, ovaj puder nosila sam ga na skijanje, ispod kape, znojila se, nosila onu fantomku, masku i tako dalje, i nije se skidao. Tako da je zaista za svaku preporuku. Samo budite pažljivi sa izborom nijanse. Vrlo je važno da nađete sebi nijansu koja vam odgovara. Kao što vidite, prva faza šminkanja, odnosno nanošenja pudera, je gotova i vrlo sam zadovoljna. Ten je besprikoran, nisam morala da stavljam teške korektore na ove ožiljke i na fleke od čišćenja lica. Jedno od takođe drogerijskih proizvoda, pored korektora Maybellina, onih sa onom bućkicom od ozgo, čekajte da vam pokažem samo, našla sam u Austriji puder, ovde ga naravno nema, zato što na naše tržište to ne donose, ali znate da ima ovakav, ovo je puder za celo lice, ali ima ovakav manji korektor. Ovi korektori su famozni, da znate. Znači, ove korektore koristi profesionalci, tako da znate da su potpuno ok, možete i njih kupiti u drogerijama. Ja danas koristim Revlonov Candid, nijansa 015. Ne zaboravite da ja imam žuti poton, odnosno neutralno žuti, i da je meni treba svetli korektor, ali za sve vas koji imate roze podton, morate da odete da isprobate korektor. Znači, to što sam ja koristila ovaj, to uopšte ne znači da će vama ovakav korektor odgovarati. Isti sunđer okrenete na ovu stranu, na ovaj vrhić, i izblendujete korektor. Kad su bronzeri u pitanju, nisam sigurna da mogu neki da vam preporučim iz drogerije, jer moram da priznam da ih nisam puno ni koristila. Sephora bronzer 3-in-1 izgleda ovako. I kao što vidite, ima mali ovde deo kao nekog rumenila, rozikastog. Ovo je bronzer, a ovo je... Međutim, ja to sve zajedno ovako, jel? I napravim sebi konturisanje lica. Ono što ste me često pitali jeste i koji je to set četki koji bi vam trebao za početak. Ja ću vam toplo preporučiti moje drugarice, od kojih ja kupujem četke i veštačke trepavice. Zovu se Lines Lashes i imaju set četkica koje za prvi trenutak zaista mogu da vam, još ako niste profesionalac, mogu da vam posluže.
nisu skupe, domaća je proizvodnja u pitanju. Ja uvek podržavam žene koje su preduzetne i koje znaju šta rade, ali su im i trepavice i ove četkice famozne. Ja ću danas koristiti samo Lines Lashes četkice, Lines Brushes. Evo vidite, ova je za konturisanje, evo kako izgleda. Konturisanje je gotovo, sada ćemo da sredimo obrvice, morske pijavice. Kad govorimo o olovkama za obrve, takođe ne koristim drogerijski, moram to da vam priznam. Probala sam aurine i vrlo su pristojne. Moram samo da im zamerim to što su malo voskaste, znači preporučila bih da naprave neku suvlju teksturu. Probajte da nađete odgovarajuću, ja zaista nisam uspjela da nađem drogerijsku koja bi mi odgovarala i zato vam preporučujem nešto što je malo skuplje, ali je famozno. Naprimjer, Dior, ovakva nijansa, recimo da je ovo Benefit, ne vidim što piše, ali ovako izgleda. Benefit ili... jeste. Da. Pre nego što setujem šminku, jer ja imam masno lice i volim da mi je šminka stalno mat, pre nego što setujem lice, ja ću srediti obrve. Ono što ne preporučujem ženama koje imaju suvu kožu jeste da stavljaju previše set pudera na lice. Ako imate suvu kožu, ovaj puder će vam biti potpuno dovoljan, nećete morati da ga setujete. Toliko od mene. Ajde, sredimo obrve. Malo tamnije od ovih, tako da ja ne želim previše struktuisane obrve, želim da budu onako opuštene, ali ću ovom olovčicom koja je izuzetno precizna i ima dva kraja ovako, izuzetno precizna, mogu da izvučem dlačice. Znači mogu ovde da izvučem recimo nešto što će da zaliči na čupkaste dlačice. Ne znam za vaš ukus i za to kako vam se sviđaju ovi novi trendovi sa onim obrvama što stoje ovako. Ja moram da priznam, nisam baš preveliki fan. Malo mi to izgleda... malo mi to sve izgleda kao ajde prodamo neke nove proizvode, pa imamo sad neke nove trendove. Ja sam uvijek za uredne obrve, obrve koje stoje na mestu i da znam pouzdano, pošto imam jednu devojčicu koja je imala ozbiljen fail sa tim obrvama, izgledala je, Bože me sačuva, isplakala se dobro jer je upropastila žena koja je počupala obrve pa je onda podizala te dlačice pa ne znam ni šta je radila. Evo ja sad to malo kao napravim da je šatro kao malo neurednije. Prelazimo na setovanje šminke. Ono što bih je vam ja uvek sa zadovoljstvom preporučila jeste Charlotte Tilbury. Međutim, ona se izuzetno teško nalazi u Srbiji. Ja sam, kad sam bila u inostranstvu, je kupila. Ali ovo je jedan od najboljih pudera za setovanje pudera ispod očiju. Ja ću to uraditi jednom ovako fluffy, što bi rekli, raščupanom finom četkicom. Ovo je Inglotova četkica, ima u Inglotu da se kupi. Puder ispod očiju setujem zato što se manje ima tendenciju da se zbrčkava, da se, mislim nekako da izgleda mi urednije. Eto. Ovaj puder ima blago žutu boju. Evo sad ću da vam pokažem. Čekaj, evo ga. Znači blago žućkastu boju. Jer mislim da ispod očiju treba uvek da ima taj neki banana boje. Setovaću i obrve da ne bi bile onako voskaste i da se ne sijaju pod sunčevim svetlošću. Lagano samo. Uvek setujemo obrve. Sa ovim puderom mogu još nešto da uradim. Vlažan
Ovo je onako mokar je ovaj sunđer što sam pokazala. Ovo je sad. Jedan od fantastičnih pudera za setovanje lice jeste svakako i MAC, i to ovaj presovani Studio Fix. Ja koristim žute podtonove i znači vrlo lagano, ovo je takođe Lines Lashes četkica, evo da vidite kako izgleda, to dobijete u setu. I njome samo lagano setujem make-up da bi se održao ceo dan snimanja. Kad pričamo o rumenilima, znači danas radim jednu basic šminku da se brzo našminkate, izađete iz kuće, da nemate mnogo komplikacija oko šminkanja, a da izgledate tako blistavo. Svakako bih vam preporučila Narsova rumenila, međutim kod nas Nars takođe nema da se kupi. U tom slučaju koristite šta vam padne na pamet. Ono što je onako lagano, nije previše brašnjavo na licu. Žene u mojim godinama svakako treba da koriste otprilike ovakve nijanse. Znači, ovo ne znam da li se vidi uopšte stvarna boja, ali ovo je onako blaga kajsica. Ona će vam dati svežinu licu. Nekako mi ovde na kameri izgleda žuto, ali dobro, vidjet ćemo možda u montaži da. I recimo ima ovaj set koji je fenomenalan. U svakom slučaju koristite rumenila koja su onako sveža. Bronzeri takođe ne bi trebalo da budu preteški, ne bi trebalo da imaju tu tešku strukturu, tako da vam toplo preporučujem da koristite ta neka fina peachy, što bi rekli, kajsijasta rumenila. Ona osveže kožu, trebalo bi da imaju vrlo malo sjaja u sebi, jer rumenilo se previše sjaja, naročito na dnevnoj svetlosti, izgleda vrlo vulgarno. Često gledam te make-up tutoriale na Instagramu i kad vidite one sloj jedan, pa sloj drugi, pa sloj treći, to je dobro, izgleda jedino i samo na Instagramu. Ne zaboravite da Instagram ima filtere, ne zaboravite da sve make-up influencerke koriste postprodukciju, vrhunsko svetlo. Ono što vam ja savjetujem je kako da to u real life-u izgleda dobro. Znači, u real life-u manje je više. U real life-u nema Photoshopa, a kad izađete na dnevno svetlo, kad krenete na posao, ako ste se previše nacapale, to pod dnevno svetlošću izgleda jezivo. Tako da izbegavajte Instagram te, kako bih rekla, instant make-up tutoriale, jer kažem vam, to je uglavnom plaćena reklama pod broj 1, pod broj 2 photoshopirano je sve je photoshopirano, sve je pod filterima i to dobro izgleda isključivo i samo na fotografijama. Fotografije su potpuno druga stvar, a potpuno druga stvar je stvaran život i ono što biste vi trebali da nosite svakog dana na ulici. Rumenilo neću stavljati ovde na centar, nego ću ga podići i staviti ovde na gornji deo jagodica. Tako ćete podići malo svoje jagodice. Nikada ne prelazite sa rumenilom liniju usta, znači dole ne nikako. Ovu četkicu iskoristite i malo ovde, znači ovaj pregib oka, izvucite prema slepočnicama da dobijete malo taj izgled takozvanih cat eyes. Kada pričamo o highlighteru, highlighter preko dana je divna stvar ako ga koristite umereno i ne izgledate kao šljokičava nakaza na dnevnom svetlu. Toplo vam preporučujem, na primer, NARS. Toplo vam preporučujem, Fenty zna da ima dobre highlightere, ali ne smete da preterate. Ja ću iz ove Orgasm Mix iskoristiti highlighter. Vrlo malo Lines Lash brushes, odnosno četkica, u vrlo tankom sloju ovde na koren nosa
vrhić nosa i da dobijete, ja jesam stavila filere u svoje usta, vrlo malo, tek toliko da dobijem onu takozvanu devojačku jedrinu. Toliko od mene. Čemu mogu da vam posluže ovi highlighteri? Pored toga što mogu da vam posluže da malo stavite tog sjaja na svoje obraze, mogu da vam posluže i za ovaj pregib da vam se malo cakli. Ja ću koristiti malo ovog prstić. Sredina kapka. Ako želite, nije loše da dodate u koren trepavica i brown olovku. Za moje oči crna olovka je malo pre tamna, malo pre jaka. Ja ću danas koristiti brown olovku. Opet ne mogu da vam predložim ni jednu drogerijsku jer ih nisam koristila, ali ću vam predložiti jednu koja je takođe fantastična i rekla bih da nije skupa. A multifunkcionalna je, lepo se razmazuje, masna je i ima na jednom kraju olovčicu, a na drugom kraju sunđerčić koju možete da izblendirate tu olovčicu. Možete kupiti u Sephori. Brown olovka, evo izgleda ovako, ovo je nijansa, čekaj koliko sam ćorava, desetka, mat, i ja ću da stavim samo u koren svojih trepavica, malo uglove i da je razmažem ovim sunđerčićem koji imate na drugom kraju olovčice. Ako želite da pojačate ovaj efekat malo tih mačkastih očiju, ja ću vam pokazati jednu četkicu koju također možete naći u Line Lashes. Izgleda ovako. Vrlo je tanka. I njome ćemo malo jednom mat brown senkicom da pojačamo ovde ove krajeve i da dobijemo malu mačkicu. Čokoladno brown boja. Što je jedan fenomenalan proizvod, to je Fenty, zove se How Many Carrots. Ja sam ga već isprljala i izbrljala svojim prstima, ali ima tako neki dijamantski, kako bih rekla, dijamantsku strukturu. To je highlighter koji zapravo mi svi, koji se bavimo profi šminkom, koristimo da dobijemo pod jakim svetlom one kristaliće koji se lagano presijavaju. Oni će na dnevnom svetlu kad izađete izgledati fantastično. Nije za ovo, samo je za oči što se mene tiče i mog ukusa. Tako da, evo ga. Ne razmazujte ga, utapkajte ga. Puno sam novaca dala u životu na maskare. Imam dugačke trepavice, volim maskare, volim da mažem maskaru. I moram da priznam da sam apsolutno protiv ovih skupih maskara. Mislim da se brzo potroše, da se brzo osuše, a da koštaju baš mnogo. Nisam našla Max Factor, ali sam našla Maybellinovu. Ovo je fenomenalna. Sephora Size Up. Evo ovako izgleda. Takođe, maskara koja famozno radi svoj posao je Eminina maskara, Emina Jahović, koja je napravila svoj brand make-up. I moram da priznam da je to zaista maskara za svako poštovanje. Evo, možete da nađete, bar ste mogli da je nađete u drogerijama, ne znam da li još uvijek ima da se kupi. Ja ću iskoristiti svoje veze da dođem do velikih zaliha lično. Tako da ću vam nju da vam pokažem, evo nju ćemo danas da koristimo. Dakle, Emina Jahović, All Night Long, imaju dve vrste. Jedna je srebrno pakovanje, jedna je ovo blago zlatkasto. Moja preporuka vam je ova blago zlatkasto pakovanje, zove se All Night Long. Ja ću sada da je potrebim. Naučila sam se već kako. Ogledalo je ispod očiju i od korena. Rekla sam već, ako se umažete maskarom, ne skidate odmah, čekate da se osuši, onda samo sastružite. Ja sam ovde u ćuškiću malo se umuljala, pa ću da sastružem. Nema više. Ovako izgledaju prirodno namazane trepavice. Ja donje trepavice danas neću mazati, hoću da dobijem samo taj lift.
Ono što ću sada vam pokažem jeste i stavljanje veštačkih trepavica, parcijalnih veštačkih trepavica koje sam dobila od moje drugarice Snežane Karović, koja je napravila svoju kolekciju parcijalnih, odnosno individualnih veštačkih trepavica. Ako ne umete, nemojte, ali ako umete, potrudite se, čak i za dnevnu šminku malo tih veštačkih trepavica u ćoškovima neće da vam škodi. Lions Lashes i Snežana Karović, inače moj make-up artist, su zajedno napravile jednu fantastičnu kolekciju. Ovde imate individualne trepavice tri različite dužine. Znači za unutrašnji deo oka, za srednji i za spoljašnji deo oka. Znači imate long, medium i short. Sve u jednom pakovanjcu. Za sve nas koje nam, mislim, kojima ne treba prevelika količina, mislim da je ovo vrlo ekonomično i vrlo pametno napravljeno. Hvala Sneža. Sad ću da vam pokažem kako da nalepite ove veštačke trepavice. Lions Lashes pravi i svoj lepak. Ja ću međutim danas koristiti duo lepak koji izgleda ovako, malo je već prljav od šminkanja, ali izgleda ovako i ima svoju četkicu. Evo, crni je, ja volim što je crne boje, zato što kada ga nalepim dobijem još dodatnu tu crnu liniju i strukturu trepavice. Počet ću sa spoljašnjim uglovima i zato uzimam gornji red, odnosno long trepavice, da dobijem malo logičnu dužinu tu, jel, prema spoljašnjem kraju oka. Iskosite ih malo da vam podignu oko. Znači, nemojte stavljati trepavice skroz do kraja. Malo, malo ih podignite. Evo ga. Jedan snopić stavljen i već drugačije malo izgleda taj, jel, kraj oka. Slobodno, ako imate neku čačkalicu ili neku tanku, ja to radim drugim krajem, evo ovako pritisnete, da se lepo i podignete, evo ovako. Ja ću staviti još jedan snop dugačkih ovih trepavica, da dobijem tu do pola oka, i onda ću staviti jedan medium i to je to. Neću da stavljam ništa na ovaj unutrašnji deo oka, jer nije mi potrebno. Ne vidim ništa. Još uvek me vid služi toliko da mogu samo sebe da našminkam. Kada šminkam nekog drugog, onda već koristim naočari. Uz samu liniju trepavica, da kada zatvorite oko i kad se to pogleda dozgo, da izgleda kao da nemate ništa. Ali pogledajte razliku između ovog oka i ovog u visini. I još dva snopa medium trepavice na ovaj srednji deo oka i meni će to biti dovoljno. Olovke za usta. Ne bacajte ogromne pare na Chanel, na raznorazne te olovke za usta koje koštaju previše. Možete naći u drugerijama fantastičnih olovaka za usta. Aura ima odlične, Bourjois ima dobre, Maybelline možete naći. U svakom slučaju, samo da su fine, mekane i da vam odgovaraju. Svakako, izbegavajte neke koje su preagresivne boje. Postojala je kod nas firma, zvala se Vajkon, imali su fantastične olovke za usta, ovako su izgledale. A u Sephora takođe možete naći fenomenalne olovke za usta koje su prilično pristupačne, nisu preskupe. Trepavice smo zalepili, a vidite kako to izgleda. Znači, ništa ne stavljam na donji kapak. I konturišem samo usta, stavit ćemo neki lagani sjaj i ćao! Videla sam neke nove tehnike konturisanja usta što pokazuju šta će sve smisliti da prodaju nove proizvode. Hello, ili imate usta ili ih nemate, možete malo da im pomognete da izgledaju bolje, ali ono sa crtanjem ovde ravne linije pa sve izgledamo isto mi je jezivo. Sačuvajte svoj oblik lica, verujte mi, bez obzira na to što je sada trend da sve žene izgledaju isto, doći će vreme kada će vam biti žao, doći će vreme kada će biti moderno i potrebno da budete svoje i drugačije. Ne razumem više taj trend istih usta, istih make-upova, istog svega, jer zaista želite da budete iste kao drugi. Ja izuzetno volim žene koje imaju svoje ja, koje su drugačije. Od svega što sam radila na svom licu je pre svega nega
I kao što ste videli, to sam pokazala u svom realitiju, da sam bocnula usta filerima sa minimalnom količinom, čisto da bih dobila jedrinu koju sam imala, nisam promenila svoj oblik usta, da ispravim sitne asimetrije i to je to. Ali ja nisam promenila svoj lični opis, ne ovako usta, ovako. Bez obzira na to što imam filere, ja pređem malo granicu usta koja će mi dati samo tu malo kao, jel, plampeš. Evo, na primer, ja imam izrazite ove dva ova vrhića usana i uopšte ne želim da imam ravnu liniju i nikada ne bih stavila filer tu da izgledam, kako se to zove, lip flip, znaš što. Mislim, zašto bih to morala da radim? Na kraju krajeva to i ako želite možete da postignete olovkom, se ovako iscrtate jednu liniju i ćao. Usta namazana. Lagani neki sjaj koji volite. Evo ovde puna jedna kantica sjajića i koje kakvih zezalica. Ja ću na primjer danas da stavim, imam nekoliko sefirnih, ali ja ću danas da stavim Nars. I omiljeni Clarins. Ovo možete da koristite svakog dana kao neko blagi sjaj za usta ili grožđeno mast. Samo ode na sredinu usana. Evo ovako. To je bilo to. Ako želite još make-up tutoriala, ako imate bilo kakva pitanja, subscribeujte se, ding ding, stisnite zvonce da znate kada izlazi neki moj novi make-up tutorial. To bi bilo to. Vidimo se u nekom novom vlogu za par dana. Sve vas volim i ljubim. Ćao!